Ono što smo uradili, potrudili smo se kao i svaki put, i to urednica magazina Lepota i zdravlje Lidija Ćulibr, kao i čitav tim koji radi na magazinu Lepota i zdravlje, a ja uvek volim da kažem da su oni najbrojniji u Color Pressu, jer mi smo poznati kao rudare i onako nas, jedan čovek radi posao za troje i to su uglavnom male redakcije. Ljudi se prosto iznenade kada vide kakve proizvode iznesemo sa vrlo malim brojem kvalitetnih i kreativnih ljudi. Znači, redakcija Lepote i zdravlje se uvek trudi da odgovori na sva pitanja koja žene interesuju. Mi smo sproveli jednu malu anketu gde smo pitali naše čitateljke koga bi one to htele da vide na konferenciji Pro Femina, i kada smo razmišljali o tome šta bi zapravo bilo dobro kada pričamo o budućnosti uraditi na Pro Femini. Naravno, postaviti temu koja je tako logična nakon čitavog dana, a to je da je budućnost ženskog roda. Da vas ja ne bih više držala u neizvesnosti, ja predstavljam i naše goste iznenađenja koji će nam reći par stvari na temu budućnosti ženskog roda. Branislav Lečić. Branislav, izvoli. Izvoli. Wow. Vidi ti, vidi, okupile se žene. Pa to lepe, pa pametne, pa još i da to sve stave u koncept budućnosti, je li tako? A gde su muškarci? Kažu, bili na početku po pobegu. Pa muškarci se zamore. Ima je sve interesantnije, nešto što konkretno, egzaktno, sad i odmah, a žene vole i da promisle, pa i da podele među sobom ono što je saznanje. Ja se sećam jedne knjige gde sam pročitao na moje veliko iznenađenje jednu zaključnicu molitve. I ona glasi ovako, kaže: u ime Oca, Sina, Svetoga Duha, Majke Sveta, kroz sve vekove i u večnost, aleluja, aleluja, amin. Vrlo sam se iznenadio, zato što nigde nisam video do tada pominjanje ženskog roda u konceptu Boga, Sina i Svetoga Duha, Majke Sveta. To bi bilo sasvim logično da u stvari od negde i od nekud je moralo sve da nastane, tako da se rodi. A samo pominjanje rođenja već je priča o majci, o ženi. I sad, da ne bismo to pretvorili u filozofiju, ali dodaću tome nekoliko stvari koje će možda da usmere naš razgovor. Ne zna žena koje kakve vjere, stotinu će promeniti vjera da učini što je srcu žudi. Isto zanimljiva izjava. U vremenima u kojima je nastala od našega Njegoša, tako, postavlja se pitanje u promišljenju jednog takvog muškarca, lepote, snage, moći i svesti i pameti, izbija jedna takva rečenica koja u stvari hoće da kaže da je žena sposobna da pobedi apsolutno sve kriterijume muške i da snagom sopstvenog osjećanja po srcu bude. Po srcu bude. A to da bude po srcu, pa to je ideal i Hrista. Znači, tu se spaja odrastanje i čoveka i svega onoga što je ženska snaga. E sad, kaže, šta žene žele? Čujem i vidim ovaj natpis. Hajde vidimo šta žene žele. Iz mog iskustva žene žele samo jedno. Ali vredno. I to jedno je na slovo P. Da li nekome da se seti? Ma koliko bilo bezobrazno. Pažnja, bravo. Samo pažnja. I moje iskustvo je tako. Kad je žena dobila pažnju, potpuno je uravnotežena. Tačnije rečeno, najbolji deo nje. Ne, nije zato što je ovo ludo vreme pravi na razapetu. Mora sve da zadovolji i muškarca, i decu, ako ih ima. I naravno samo sebi, ako ga želi isprojektovati na vreme. I ambiciju, karijeru, i
prema prijateljima i prijateljicama da bude dostojna, ravnopravna, pa da joj zavide, pa ostalo, da bude negde hit, u nečemu prva i tako dalje. Znači, to je sve jako opterećujuće. Je ženski rok, ma šta one mislile o tome, ja mislim da ćete se složiti, je na neki način, bar za ono što muškarci o njima misle, kraći nego što je to muški. I ta etapa kad treba da zadovolje nešto što smatraju da je poželjnost, lepota, idealna koža i sve ono što sledi spolja, to je kraće. I period kad treba da nađe partnera i period ako planira da rodi, takođe je kraće. Muškarac može i poznim godinama to da uradi. I drugčije se gleda na muškarce. Ali, to je možda i jeste ulaznica za ono ključ. Šta je iza tih snova? Šta je iza tog roka? Bilo je par reči ovde, ja sam deo ove panele gledao, a naravno nije prvi put i pratim to. Znači, kad se žene zamisle, one vide u stvari sobstvenu moć. Kad se začuti, kad prestane ova buka s polja i ova trka s polja, u kojoj stalno tražimo neprekidne odraze sebe, to svi radimo, ne samo muškarci, ne samo žene, nego i muškarci, ali sad govorimo o ženama. One to rade na način da hoće da nađu svoje mesto u svemu, da im ništa ne promakne. Pogotovo ako imaju onu vrstu gladi intelektualne, koja zahteva i ravnotežu o kojoj se priča, i meru o kojoj se priča, da bi uspela. Da bi uspela da postignu sve što su sebi zacrtale, da osvoje sve što hoće i da na kraju dožive zadovoljstvo. U svemu. I u porodici, i u ljubavi, i u karijeri, i u samoj egzistenciji. To ni malo nije lako. Zato kažem da su razapete. E kad žene začute sa sobom i kad upitaju svoje srce šta u stvari žele, onda se pojave po meni nekoliko stvari koje ja nisam žena, ali sam imao prilike, pošto ih jako volim i pošto jako pažljivo osluškujem iznutra svaku ženu sa kojoj sam bio i generalno, neko je pomenuo ovde, sprema se, kaže, ne za ove druge muškarce, nego samo za sebe ili za svog muškarca. A ja mislim da žene treba se spremati za sve muškarce. Uvek! A ne samo za svoje. Svi treba da lude za njim. A to šta ćeš ti i s kim ćeš da pomeša svoje sokove, pa to je druga tema. To je stvar odluke. Ali ovaj svet bi bio strašno dosadan. Kad ne bi postojalo te ženske lepote, kad ne bi postojalo te ženske čarolije. Ili ja imam tu nesreću, ili sreću možda, sad kad pogledam iz daleka, da sam bio u srednjoj školi sa muškarcima, nijedna žena ovde nije. Ništa do sada u mom životu nisam te 4 godine. Jedva sam preživeo. Zašto? Zato što su muškarci neshvatljivo neinspirativni kad nema jedne jedine žene u prostoru. Čim postoji žena, odmah se luči nešto čudno u muškom biću. Čak nije ni važno da li je zainteresovan. Nego samo prisustvo žene rađa potpuno druge energije u muškarcu. Jer muškarac tada pokušava na bilo koji način da se kontroliše. Znači ima neku vrstu ogledala. Što je jako korisno za muškarce, jer kad nemaju tu vrstu ogledala, jako su primitivni i nepristojni i umeju da budu bahati, grubi i glupi. Dakle, kad žena uspe da spozna svoju moć, a ona je dubinska, ona je mnogo ozbiljnija nego što se ovo vreme trudi da je predstavi. Ona je predstavlja pomalo i kao ozbiljnu potrošača koji će da se baci na sve načine da zadovolji sve ono što ovaj svet od nje traži, a vrlo često i same žene nameću taj kriterij. Jer jedne drugu guraju takve stvari i na kraju krajeva i napadaju ukoliko ne obavljaju sve one stvari koje se od njih očekuju da lepe, da imaju lepu kosu, da su našminkane, da vode računa o sebi, da imaju osjećaj za modu, jel tako i za sklad i sve druge stvari koje se usto idu, pogotovo ako su ambiciozne, ako zauzimaju neke važne pozicije, ako su izborile svojom pameću, znanjem, vrednoćom, da to onda one postaju jedna druga konkurencija. I to je ono što vrlo često ume da ih zavede i upropasti. Jer koriste muški princip koji je po meni jako loš i nije toliko stimulativan za osjećanje sreće. Žena u sebi poseduje mogućnost da bude izuzetno nežna, izuzetno pronicljiva, izuzetno inteligentna na onaj način koji muškarac ni u snovina ne može dokući. Te sve potencijale, koje još mogu da nabrajam ne znam koliko dugo, žena otvara samo ako ima ozbiljno savezništvo.
I zato je svakoj ženi potreban saveznik u životu. Saveznik je neko ko te razume, neko ko hoće da te stvari iz tebe izađu, bez stida, bez grča, neko ko te podržava. To može biti prijatelj, to može biti rođena majka, to može biti dete, to može biti partner, ali svako hoće tu pažnju. Sljedeća, znači sem pažnje koja je neophodna za otvaranje tog divnog cveta koji se zove žena, po meni, iz mog iskustva, jeste sigurnost. Pošto su cveće i pošto ta lepota i ta nazovi je prolaznost u spoljnjem smislu, a ne u onom unutrašnjem, ne može tako lako da se sačuva, potrebno je da budu u nekom sigurnom okruženju. I vrlo često zbog toga žene prave greške. Jer znate, kada bilo šta materijalno jeste u prvom planu, ne samo žene, nego svakog bića, onda se dešava da to materijalno postane i suština. I ona se uvežbava kao da je ono duhovno. A nije tačno. Materija je samo tvrdi oblik duha. Ako je koncentracija novac i uspeh kroz njega, onda se postavlja pitanje da li ćeš imati sreću kad to sve postigneš. Sreo sam mnogo žena koje su zaista grabile na sve načine da dožive taj uspeh, da budu sigurne upravo kroz kapital, kroz novac. Mali procenat je doživio sreću. Jer nije fokus u tome. Novac jeste energija, jeste sredstvo, ali je stvar u tome da kad se fokusiraš na nešto i hoćeš to da postigneš, moraš da znaš pravi razlog. Taj pravi razlog, ovo su samo skele, samo strategija uspeha, ali pravi razlog mora da postoji. Ne smeš praviti kompromise sa suštinom, suštinom svoga bića. I zato je važno začutati i ispitati šta ja to želim. Onda strategija se stvara u odnosu na vreme, okolnosti u kojima se nalaziš. Sve te sigurnosti, koja naravno počiva na, po meni opet, jednoj dubinskoj razmeni, jer sigurnost se rađa ne samo zato što si siguran ili nemaš potrese mesečne na nivou plaćanja računa i potreba života, nego se sigurnost rađa iznutra. Kada se ta sigurnost rodi, to može slikovito da se kaže i bračna sigurnost, ako si zaista u situaciji da sretneš partnera s kojim želiš da budeš u nečemu što se zove brak, a brak nije spremanje za večernji izlazak. To znači, štelujemo se da lepo izgledamo i naštelujemo se jedno i drugo da budemo super. Zašto? Pa zato što hoćemo da ostavimo utisak, odraz sebe na najbolji način, jedno i drugo, i onda se u tom stanju doživi jedan trenutak koji je mnogo lepši nego uobičajeni svakodnevni trenutak koji svako od nas ima, i mi to pamtimo. Ali brak je život i kad nemaš te trenutke. Zato se kaže i u dobro i u zlu, a ne samo u dobro. Ne samo kad smo sjajni, nego kad smo poraženi, kad smo bez ikakve podrške, bez samopouzdanja, da budemo zajedno, saveznici. Zato kažem da je taj bračni trenutak jedna vrsta takođe sigurnosti koja može da preraste i u nesigurnost, i u potres, i u strašan, težak izazov ako nema nečega što je treća karika po meni, opet samo iz mog iskustva govorim, a zove se igra. Znači, pažnja, sigurnost, i igre. A igra je neophodna u svemu. Ova civilizacija traži tu igru. Ali ne tako da se zalepimo za sve svoje uloge, pa da ne možemo ni da promešamo karte. Jer mislim da su ljudi složeni, u njima postoji čitav niz stvari u svakoj osobi. I svi bi mi voljeli da se poigramo na razne načine. Pogledajte samo i zamislite se koliko ste puta bili u odnosu majka svom rođenom čoveku. I obrnuto, koliko je on bio otac prema vama, ili koliko ste bili partneri, nekad brat i sestra, nekad otuđeni, a nekad zaista ljubavnici i željni jedni drugi. Znači, sve se to menja, nije to baš tako definisano. Život i reka života samo mogu zadovoljiti naše srca. E, to je sposobnost koja po meni kroz igru može da osveži svaki odnos i na kraju krajeva da ženi da onu vrstu emanacije svega dubokog i slojeva koje ona inače genetski predisponirano ima. Izvolite. Da li ima nekih pitanja, bi volila da uključimo i publiku. Sigurna sam da imate neka pitanja za Branislava. Ne bih volio da ovo zvuči kao neka specijalna filozofija. Mnogo bi mi je draže bilo da me pitate, ali ovo sve što govorim, govorim isključivo iz rođenog iskustva. Život. Je li imamo pitanja? Mene samo zanima kako bi pažnju muškarci oslušali. Ovo je stvarno bilo sjajno. Sve što ste rekli, svaka je
Evo i Nikola je slušao. Postavlja se pitanje, i ja bi vama sad postavio na to pitanje. Jel imamo mikrofon još jedan, samo da vidim? Kako se još jedan Bežić. Muškarac od nepažnje ili ti od ličnog luzerskog osjećanja, on je vrlo često u ovom vremenu, brani? Agresija. Agresija. Zato izgubljenici, slabići, manijaci, tuku sopstvene žene ili neke druge žene, jer su slabi, jer su izgubili pažnju na sebe, ne samo od partnera, nego i sami prema sebi. I odatle agresija. I njima je potrebna neka pažnja. A kako se žena brani kad nema pažnje? Povlačenjem u sebe. Molim? Traži pažnju, da. Ne, mislim da nije svrha. Mislim da je u pitanju razgovor između dva pola. U ovom slučaju na žensku temu i na tu zapitanost koju vi kao žena imate, jeste to ovde stavile. Ja samo postavljam taj odnos u centar, jer sam ja muškarac, ali smatram da se taj odnos može desiti između dve žene, može se desiti između dva muškarca, taj homoseksualni ili uopšte odnos koji nije samo definisan seksualnim odnosom, nego je definisan i razmenom. Može da postoji na različite načine, to uopšte nije tema. Sretao sam divne ljude koji su, na primjer, porodično bili vezani, pa rastavljeni, a onda su imali divne odnose sa svojom decom, a na način baš te razmene i baš tog poverenja. I jedno i drugo su uspeli na neki način da izguraju vaspitanje rođene dece, što mi je jako drago. Znači da postoji savezništvo, da ipak možeš prevazići neke antagonizme da bi sačuvao duše mladih koji ulaze u život. I to je uspeh. Izvoli. Da li ima još neko pitanje, ja bih voljela iz publike? Evo imamo, molim te Aleksandre, dodaj mikrofon. Poštovanje gospodine Lečiću, inače i zajedno se divim vašoj glumi, ali najviše me potakla vaša rečenica bez kompromisa oko suštine. I možete to da nam ilustrujete kad ste bili u situaciji da napravite kompromis oko suštine i kad ga niste napravili, obzirom da sam čitala knjigu bez kompromisa oko suštine. To je to. Hvala vam. Mislim da je jako važno da svako zamisli sebe u onome što je kod njega ravnotež, šta je to što ga čini čovekom koga on lično sam poštuje. To je sudar sa sobom. Dakle, ako znaš da nešto možeš ili ne možeš, treba ti iskušenje da to proveriš. A mislim da život nudi strašno iskušenje od početka do kraja, ukoliko baš ne želimo da se sakrimo od njega toliko da onda i ne živimo. O tome neću da govorim. Govorimo o onim ljudima koji zaista kroz život prolaze, a ja sam jedan od tih koji voli da stavi, što kažu oni, simbolično ciglu na gas. Nisam se sklanjao od problema, nego sam išao u njima u susret. Nema kompromisa sa suštinom, to je otprilike da li nešto možeš ili ne možeš da uradiš. Jesi u situaciji da možeš i da prekršiš neke svoje kodove i kodekse, da li se ti posle toga kad to uradiš osjećaš dobro ili loše? Da li možeš sa tim da živiš? Postoje ljudi kojima je lako i fino ukrasti. Ja ne mogu to da podnesem sa sobom, ne sa njima, nego sa sobom. Jednostavno ne mogu da podnesem sebe u tom takvom načinu pogleda na sebe. Drugo, ne mogu da podnesem da budem u vezi, a da nemam osjećanje ljubavi. Mislim, kad kažem osjećanje ljubavi, to ne znači da sad merim, nije to sad nešto što se da izmeriti, ali svakako postoji osjećaj koji je sigurno prepoznatljiv i kod jednog i kod drugog bića. Da li možemo zajedno da se osjećamo dobro u tome što smo zajedno? To je već jedna činjenica koja te... Sad, ako rešavamo da nastavimo da radimo, to su te granice kompromisa sa suštinom, da sad kao to nije ni važno, nego važno je da smo zajedno, a da toga nema. E, to je za mene kompromis sa suštinom. Ne želim da činim niti da radim ono što me jednostavno ne ispunjava. E, to je ispunjavanje, to je sad pitanje šta vas ispunjava.
To mora svako da začuti. Nekoga ispunjava novac, nekoga materijalna dobra, nekoga slava, nekoga baš to ispunjenje ljubavno, nekoga mnoštvo dece, neko hoće da jednostavno bude slavan, popularan u društvu. Razni su motivi. Ta tišina je u stvari sudar sa sobom i kad to pronađeš, onda nema kompromisa sa suštinom. Jer to znači da će ti se izmaći tepih ispod tebe i da nećeš više sebe da poštuješ. Kad sebe ne poštuješ, ne možeš da se voliš. A kad ne možeš sebe da voliš, ne možeš ni drugog da voliš. To nema, onda su to samo projekcije i vrlo često, gledam sad, pošto su mi mladi klinci, Ivan i Ana, i u pubertetu, i naravno doživljavaju senzacije drugog pola i zaljubljivanja, i onda posle se razočaraju. Ja kažem, pa ti si projektovao, ili svejedno da li je sin ili čerka, projektovali ste neku želju, a ono je samo bila osoba koja je inicirala tu sliku. A vi ste bili u predsoblju ljubavi, još uvek niste ušli u dnevnu sobu. Doći do dnevne sobe, to znači podnositi to biće onako kako je jest, a ne samo njegovu projekciju, to je izazov koji je vizuelno bio zanimljiv ili ne znam drugim nekim razlozima, ali ne u celini, nego je bio samo izazov da podstakne moju sliku šta je to ono što ja volim. Oslobađanje slika, pa to je tek proces, to je životni proces. Raznih koje neki zovu i kompleksi, koje neki zovu naravno na različite načine predrasude, ali to oslobađanje, zato je ova rečenica koju sam vam pomenuo od Njegoša krucijalna meni, jer žena ne zna ko je kakve vjere, ali je, učinit će samo ono što je srcu žudi, to je ta veličina, učinit će samo ono što voli, znači kad voli ona ne zna za prepreke. Eto, zbog toga je budućnost u ženi, jer ovaj svet robuje gomili predrasuda koje ne može da prevaziđe. Naravno sad ima mnogo drugih prepreka o kojima treba razgovarati da bi se do toga došlo. Ali je svakako to budućnost. Ja ne vidim drugu budućnost nego da se ljudi razumeju po duši, po srcu. Kako drugačije? Sve ostalo radi na podelama, na antagonizmima i na neprijateljstvu. S obzirom na to da sam eto malo sedela u publici i sad evo za kraj, zbog ovog malobrojnog dela muške populacije u ovoj sali, jedan od učesnika konferencije je prokomentarisao da ste te 4 godine koje ste bili u mraku s tim muškarcima nadoknadili tokom vašeg života i ja prosto ne mogu da se ne osvrnem na to. Inače, moja draga prijateljica, jedna od najlepših žena u Srbiji, vaša sadašnja supruga Nina Radulović-Lečić, mene zanima kako ste osvajali žene u toku života, da li je to bila ta pažnja i da li ste ih slušali pa ste zato imali tog uspeha kod žena, eto, da otkrijemo i tu tajnu. Naravno, ne može se davati od nikakav recept, ja mislim da se nešto posebno, sasvim, ima samo nešto drugo što je bitno, što možda da neko od vas prepozna kao svoje, a to je, ne znam, ja prosto volim ženu, i volim da se dam, i volim da slušam, i volim da prepoznajem autentična bića ispred sebe. I to je ono što mene možda pokrene da se i zaljubim. Autentičnost bića, to je ono što je draž, to je ono što je lepo, uzbudljivo i predivno. A garancije ne postoje nikakve. I ko se što pre reši tih garancija i misli da je nešto večno dogovoreno, taj se silno vara. Nema od toga ništa. Koncentracija, pažnja o kojoj govorim, treba da postoji sad, u ovom trenutku života koji teče. I ako te pažnje ima, i ako je međusobno razmenjujemo, ima sigurne šanse da nam trenuci budu lepi i da sačuvamo ono najbitnije. Ja lično mislim da danas biti zajedno jedna vrsta strategije savezništva, koja treba prosto da pobedi, a to je da zajednički savlađujemo prepreke života i da između redova uhvatimo trenutke zadovoljstva i sreće. Hvala Branislave, zaista je bilo sjajno. Hvala.